Poštovani gledaoci, palačinke su gotove. To je bio taj recept. A Marina, ko Marina? Negirala me skroz, a meni se samo prohtjelo. Dobroveče, neću dalje da pevam. Ta pesma nije baš reprezentativna. Šta radite? Jeste dobro? Mi smo super. Dobro smo, kako si? Evo, dobro. Palačinke. Dakle, zapečene slatke... A što si ih ispekla već? Čekaj, zapečene slatke palačinke daću ti... ovdje imam 22, 3, 4... Napravit ću ti spisak za sastojke, šta je potrebno za to. A valjda svako zna kako se spremaju palačinke. I ako ne znate, javite se. Dobro, ostavit ćemo sastojke za slučaj da nekome zatreba. A ovo je nešto što nismo morali da snimamo, jel te? Počinjemo filovanje. Ovo je prvi deo, prererne. Ovdje je lešnik. Nije bitna gramaža uopšte. Ima 100 grama lešnika, 150 grama pekmeza, džema. Jedno je šljiva, jedno je jagoda. Evo, to je proizvoljna količina, nisu znači važne. Filujemo palačinke. Ovo je prvi deo. Prvo ih nafilujemo, pa ćemo ih previti. A je li nebitno kojim filom? Nebitno, potpuno nebitno. I redosled fila je nebitan. Kako misliš? Ne, ja sam namjerno uzela dve vrste da bi... prosto da bi bilo šarenije, eto. Znam ko ne voli šljivu, nego voli jagodu. Ajde, šta ćeš uraditi sa prvom palačinkom? Sad ćeš da vidiš. Šta si rekla, to je to? Ovo je mleveni lešnik, možete i orah, badem, šta god želite, možete i čak i drugi promeniti ovaj, kako se zove, nadeb, uzeti nešto drugo. Gledaj, plitko, nećemo duboko, sećaš se slane kad smo pravili pa smo dublje pravili. Ne sećam se. Dobro, lepo. Dakle, pliće ga zavijemo, tek toliko da nam se, da nam ne iscuri sa strane fil. Motamo i slažemo. Vatrostalna činija. A samo ih tako slažeš? Da, ništa ne podmazujem, poslije ide preliv, pre svega toga, i rerna. Dakle, popunjavam dok ne potrošim palačinke, to je to. Jedna ti ostala viška. Šta mislite, ko će pojesti ovako? Što bi rekla tvoja majka, mimogred svega. Tačno 20 komada, gore dole, smotanih. E koliko si rekla potrošila pekmeza? Oko 400 grama, dodala sam malo, bilo je 150 i još sam dodala. Dakle, oko 400 grama pekmeza i 50 grama, malo manje, mlevenog lešnika. A ona drugi, što si... To je zajedno, ukupnu količinu sam ti dala, 150 jagoda. Ti si sam, aha. Tu su bila dve, u prvoj turi su bile dve, pa sam dodala još malo šljive. Dakle, šljiva i jagoda plus šljiva. 400 grama pekmeza, koji god hoćete. Uključujemo... A jagode? 150. Ne, ukupno sve. A koliko je jagode? 150 jagode, 250 šljive. To. 200 stepeni. Na ventilator. Opa, bato. Da. Pravimo prelep sad za njih. 400 grama ili 4 decilitra, to dođe to, slatke pavlake, odnosno pavlake za kuvanje. Jedno jaje. Takoc. 1 decilitar običnog mlijeka. Ono je tu da malo razbije onu masnoću od pavlake, jel to da malo se ne zgusne baš puno. 3 pune kašike šećera, odnosno 40 grama, običan šećer. 15 grama ili ti jedna kesica vanilin šećer. 2 grama cimeta. Odnosno jedna veća kašika. Ona superna. I sad sve ovo umutimo. Prelijep. Trideset i pet minuta kasnije. Vidim, i folija ima. Pokrio sam je. Ta-dan! Palačinkice su gotove.
Dakle, 35 minuta u rerni, kada se malo ovo ohladi, sečemo degustacija. I se gotovo, jel? To je to, nema više ništa. Ćao! Zdravo, poštovani gledalci. Ako želite da vidite ovaj deo ovde koji fali, ili hvali... Ne, molim te, nemoj molim te. Ako želite da vidite kako sam ga spucao i da li je to valjalo, onda otiđite na kanal A kako drugačije i pogledajte degustaciju. Ili kliknite na link ovde ispod u komentarima. Ili ovde, ako ste na kompjuteru, ovde će se pojaviti link. To je to. Hvala vam, doviđenja, ćao.